Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Sertiću i gosti iz ministarstva i poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković. I mi smo, Zoran Živković i ja, podneli amandman na član 2 ovog predloga zakona kojim predlažemo da se sadržina člana 2 gospodine Sertiću ubriše. Vi ste nama u obrazloženju zašto se odbija amandman napisali: ovaj predlog zakona obezbeđuje anuliranje negativnih efekata. I u tom smislu niste zadovoljni našim obrazloženjem amandmana da se briše. Ja smatram, gospodine Sertiću, da to anuliranje negativnih efekata ne sme da se odvija na način koji primenjuje sada ovde Vlada Republike Srbije, a vi u ime Vlade Republike Srbije. Gospodine Sertiću, mi ovde stalno čitamo zakone. Ustav Republike Srbije, predlažem da se i vi podsjetite Ustava Republike Srbije. U članu 99 fino piše: Narodna skupština donosi zakone i druge opšte akte iz nadležnosti Republike Srbije. Gospodo, mi danas, ukoliko usvojimo ovaj zakon, mi nećemo usvojiti pravi zakon. Usvojit ćemo ono što mi nazivamo lex individualis, jer ne postoji neka druga kovanica kojom bismo mogli da opišemo ono što je sadržina ovog predloga zakona, gospodine Sertiću. Šta vi radite ovde? I zbog toga smatramo da je to nedopustivo. Vi jednu, po mom sudu, knjigovodstvenu stvar želite u našem zakonodavnom telu, u našem predstavničkom telu, da predstavite kao vrhunsku zakonodavnu delatnost. Pa ne može, poštovana gospodo, gospodine Sertiću, gospodine Babić i ostala gospodo, pa ne može ta knjigovodstvena stvar za koju je odgovorna Vlada Republike Srbije da se tek tako prenese i predstavi kao vrhunska zakonodavna aktivnost. Zbog toga smatramo da je važno da se briše član 2 ovog predloga zakona, poštovani gospodine Sertiću i gospođo predsednice. Hvala. Gordon.